Kao što smo najavili na početku našeg jutarnjeg programa, prema podacima Instituta za javno zdravlje Vojvodine, broj registrovanih aktivnih slučajeva obolelih od koronavirusa u Vojvodini je 8.423. Najviše ih je u Novom Sadu, preko 2.600. Za vikend je u Kliničkom centru Vojvodine na bolničko lečenje primljen velik broj COVID pozitivnih građana, što je za 10% više u odnosu na prethodni dan. Dražen Radula govori o aktuelnoj epidemijskoj situaciji u Vojvodini. Dražene, reci nam, da li je za vikend bila velika gužva u novosadskoj COVID ambulanti? Kolegi, ja se nalazim u društvu direktora Doma zdravlja Novi Sad, gospodinom Bojatom. Evo, pitaćemo njega koliko je bilo opterećen Dom zdravlja, odnosno COVID ambulanta. Gospodine Bojat, koliko ste imali pregleda za vikend u COVID ambulanti i koliki broj ljudi otestiranih je pozitivno na koronavirus? U toku vikenda broj naših sugrađana koji se javio na prvi pregled u respiratorni centar na Novom naselju kretao se od 270 do 360. U posljednja 24 časa od tih naših sugrađana pozitivno je 178. To su samo pozitivni koji su se javili u respiratorni centar u Domu zdravlja. Ima ih oni koji su radili u nekim privatnim ambulantama, kliničkom centru i tako dalje. Znači, broj pozitivnih pacijenata i pritisak, to je dolazak naših sugrađana u respiratorni centar, se kontinuirano povećava. Evo, možemo reći da se gotovo punih godinu dana borimo sa COVID-19, najviše vi zdravstveni radnici. Kako izdržavate? Da li imate dovoljno broj ljudi pored COVID-pacijenata, vi imate i druge pacijente? Da li imate dovoljno broj ljudi na raspolaganju? Da li ljudi mogu uopšte da koriste godišnje odmore, bolovanja? Kakva je trenutna situacija na tom polju? Pa evo, kao što kažete, za dve nedelje će biti puni godinu dana, kako zaposleni u Domu zdravlja rade kontinuirano 24 časa dnevno u respiratornom centru. Naravno da je tu angažovan veliki broj ljudi. Respiratorni centar na Novom naselju funkcioniše sa oko 260 ljudi. Tu naravno računa sve one od higijeničarki pa do doktora, a takođe je pod našom nadležnošću i u našoj organizaciji uz pomoć Instituta za javno zdravlje i Zavoda za hitnu medicinsku pomoć i vakcinalni punkt na u hali Novosadskog sajma. Mi imamo ukupno angažovanih od 350 do 400 ljudi u ta dva procesa. To je veći broj ljudi nego što je 80% domova zdravlja ima zaposlenih. Tako to može da govori o tome kolike mi kapacitete angažujemo u borbi protiv COVID-a. Naravno da su ljudi i iscrpljeni, naravno da su umorni, naravno da ima onih ljudi koji su među vremenu bili ili pozitivni ili imaju neku drugu dijagnozu, tako da su to sve neke okolnosti koje znatno utiču na naš rad, ali mi uspevamo da svaki od ovih poverenih zadataka zaista odradimo maksimalno dobro, pre svega, kažem, požrtvovanošću i radnim angažovanjem i savesnošću svih zaposlenih u Domu zdravlja. Kako ste zadovoljni sa postupkom vakcinacije, kako ona teče, da li ima vakcina na raspolaganju, da li ide redovno prijavljivanje, odnosno generalno da li ste zadovoljni kako teče postupak? Naravno, mi u Domu zdravlja smo izuzetno zadovoljni samim procesom vakcinacije. Prezadovoljni smo i odzivom naših sugrađana koji su ozbiljno shvatili ovu problematiku. Zakazivanje ide, kao i u celoj Srbiji, preko e-uprave i ljudi dobijaju pozive i termine u kojima da se jave. Danas će na Novosadskom sajmu biti vakcinisano preko 5.000 ljudi, što će biti neki naš rekord u ovom procesu, i to će biti 2.500 njih vakcinisano sa prvom dozom. Danas se daje AstraZeneca, oni koji su prijavili, i preko 2.500 će biti revakcinisano Sinopharmovom vakcinom. Znači, istovremeno obavljamo oba procesa, i primarnu vakcinaciju i revakcinaciju. Sam proces vakcinacije ide, ja mislim, zaista blizu savršenog, uvek može bolje, ali moram tu da istaknem i izuzetno veliku odgovornost i odgovorno ponašanje naših sugrađana, što nam u znatnoj meri olakšava, a naravno i njima, da se taj proces vakcinacije završi u vrlo kratkom roku. Znači, ovde smo svi shvatili šta nam je zadatak i zaista se i sugrađani i zaposleni ponašaju maksimalno odgovorno u tom procesu vakcinacije.
Osvrnuo bih se delimično i na rad call centra, moguće je tako zakazivati preglede kod svojih izabranih lekara, na koji način to funkcioniše ili mogu li ljudi normalno, ajde da kažemo pod navodnicima, zakazivati preglede, druge preglede, ne samo ovi koji su oboleli od COVID-19? Pored fascinantnih brojki koji su zaista, ja mislim, apsolutno dominantno u odnosu na celu Srbiju, koje se ostvaruju radom zaposlenih u Domu zdravlja Novi Sad, mi svakodnevno naši zaposleni izvrše 4.500 do 5.000 pregleda pacijenata koji boluju od nekih drugih bolesti, koji nisu COVID. Mi nismo zapostavili taj deo ili tu našu obavezu u procesu rada, ali, kao što sam na početku naše priče rekao, tih 350 do 400 ljudi koji su ovde angažovani negde ipak nedostaju. I moguće da postoji možda da nastane problem sa zakazivanjem, mada call center se trudi da funkcioniše u punom obimu i kapacitetu i da budemo zaista na usluzi svim građanima, ali nekad se može desiti da ne možemo brzo da obezbedimo termin za neki pregled, te molim naše sugrađane za maksimalno razumevanje. Ali pre svega molim sve naše sugrađane za odgovorno ponašanje, za sprovođenje svih epidemioloških mera, kako bi mogli da neke od lekara ili zdravstvenog medicinskog osoblja vratimo u funkciju nekim drugim objektima da budu na usluzi i ostalim građanima. Hvala vam puno na odvojenom vremenu i nadam se da će uskoro doći do određenog poboljšanja i olakšanja pre svega i za vas, a i za sve nas. Nadam se, hvala i vama. Eto, čuli ste, poštovani gledaoci, COVID ambulanta je dodatno bila opterećena, možemo reći sad već i ovom petom talasu koronavirusa, a svi zdravstveni radnici daju svoj maksimum, evo i posle godinu dana borbe sa COVID-om, daju svoj maksimum i ispunjavaju svoje radne zadatke i nadamo se da će u nekoj skorije budućnosti situacije poboljšati i da će oni otići na neki odmor i tekako zaslužen. Studio. Jeste, Dražen, lepo rečeno, svi se nadamo. Zasluženo, više nego zasluženo. Svi se nadamo tome.